Dosta dugo živjela u inostranstvu, odrastajući u Moskvi, po Njujorku, Londonu, Tajlandu i tako dalje. Imala sam negde jako izraženu jugonostalgiju i čekala sam svaki petak da idem recimo u jugoslovensku ambasadu i da tamo ovi dobijali srpske kasete sa srpskim filmovima i tako dalje. Pomoć velika i podrška mi je bila porodica na izložbi i moja sestra je došla sa 5 drugarica i onda je rekla gde da stavim onaj light box kod onog čoveka, ja ne znam kod kog čoveka, kaže kod onog čoveka i onda je rekla kod Tesle, pošto mi je i Tesla isto jedan od inspiracije pored Ćirila Metodija Tita, onako muške, jake, stabilne, autoritativne figure, tako da su negde povezivali, mislili da je Tesla, tako da je ovo neka soba ovako, neke ingenioznosti, da. Kombinovala sam ćirilicu i latinicu, odnosno engleski i univerzalnu interpunkciju. Inspiracije su Ćirilo i Metodije, da, ima jedna pećina koju smo jednom spominjali u jednom radu i intervjuu nedavno. U pitanju je, dakle, imam i, znači, pored neonskih instalacija postoje i skulpture koje su se našle u nekoj univerzalnoj, unikatnoj formi, skulptura od neona, znači neki mozaik, neki kolaž tih tehnika. Imam i fotografije, to sam predstavila, fotografije analogne koje sam radila na film i ispala su, naravno, mislim, ispala su, to je bila poenta da budu male. Tako, na tim fotografijama, od te fotografije najbolje opisuju i objašnjavaju zašto je Submy Title, zašto je Submy Title na kraju, jer sam tim, znači nedorađivajući, ne farbajući, vidi se koliko je fotografija na filmu lepa, koliko je nepredvidljiva.